iskustvo kaže da greške ne prave samo oni koji ne rade ništa. Popela sam se u Boliviji na jedan vrh od 6100 metara. Moj tim i ja smo odgovorni za to gde će ova kompanija biti jednog dana. Sad se bavim triatlonom. To je Million Dollar Baby. Danas imamo tu čast i zadovoljstvo da razgovaramo sa Marijom Desivojević-Cvetković, višom potpredsednicom za strategiju i razvoj kompanije Delta Holding. Marija je završila računarstvo na Matematičkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, svoju master tezu odbranila je na Fakultetu za ekonomiju, finansije i administraciju, a danas za našu emisiju Karijera otkriva njen razvojni put i karijerni proces. Uživajte! Dan, Maša, dobrodošla. Bolje vas našla. Izvolite. Hvala. Marija, još jednom veliko nam je zadovoljstvo što imamo priliku da jedan dan provedemo sa vama i hvala vam što ste izdvojili vreme da nas upoznate sa vašim karijernim i razvojnim procesom. Hvala vama što ste prepoznali da možda imam nešto da kažem što mladim ljudima može bude zanimljivo da čuju. I što možda mogu primjerom da pokažem kako to izgleda kasnije u životu. Mi smo sigurni da će tako biti. Najpre nam otkrite kako izgleda jedan vaš radni dan. Izgleda zabavno i zanimljivo. Počinje jako rano, pre 6, zato što moram da ustanem rano da bih trenirala. Kad završim trening, onda dolazim ovde u kancelariju. Ovde sam između 8 i 15 i pola 9. A imam puno sastanaka. I svi su na različite teme, što čini da meni nikad nije dosadno i da moj mozak ne može da se odmara, jer stalno mora da razmišlja na različite teme. Drugi deo dana, radnog dana je odvojen uvek za poslovne susrete van kancelarije i posle toga odlazim kući i onda počinje ono što mi mame zovemo druga smena i odlazak u krevet vrlo rano. Pre 10. Da li postoji neki trenutak kada imate potrebu da se osamite i da budete sami sa svojim mislima? Pa postoji i to je svakome od nas neophodno. Imam tako vreme ponekad i u kancelariji, desi se da mogu da budem sama sa sobom i da razmišljam, ali zapravo vreme u koje ja provodim sama sa sobom je vreme kad treniram ujutru i tih sat vremena koje plivam ili vozim bicikl ili trčim. Ono što je važno kada je vaša karijera u pitanju jeste da ste vi završili računarstvo na Matematičkom fakultetu, zatim ste svoju master tezu odbranili na Fakultetu za ekonomiju, finansije i administraciju i nakon što se završilo to formalno obrazovanje, kako je tekao vaš karijerni put? Da li ste se odmah zaposlili? Svi znamo da ste vi neko koji je vrlo verodostojno i predano svoje vreme provodio na dodatnim nekim kursevima razvitka, veština, komunikacije, javnog nastupa. Pa kako je to sve krenulo nakon određene diplome? Pa neke stvari u životu ne planirate i kako sad vreme prolazi vidim da će i mladim ljudima biti sve teže i teže da mogu da planiraju svoju karijeru. Jednostavno, ja sam upisala i završila matematiku jer je to nešto što sam mnogo voljela, što je bila moja velika ljubav i maštala sam o tome da ću jednog dana biti programer i da ću da se bavim programerskim poslom, a onda me je život odveo na potpuno drugu stranu. Ja sam jedno kratko vreme ostala na fakultetu i radila kao asistent, ali vrlo brzo sam dobila ponudu za posao koji nije bio programerski posao, zapravo je bio posao u prodaji i onda sam kroz nekoliko svojih prvih poslova zapravo shvatila da je prodaja ono što ja volim da radim i za što verovatno imam i neki talenat koji sam mogla da razvijam i unapređujem. Tako da sam na kraju završila na tome da se nikada nisam bavila onim što sam završila, a shvatila sam da mi nedostaju neophodna ekonomska znanja da bih mogla da radim menadžerski posao koji sam počela da radim. To je bio razlog što sam upisala master, ne da bih dobila tu titulu ili diplomu, već da bih naučila osnove ekonomije koji su mi bili neophodni da mogu da vodim jedan tim ili jednu kompaniju ili grupu kompanije. Obrazovanje ne može da prestane ni u jednom trenutku. Dakle, to što završite fakultet, kad biste dolazili ovde kod nas da radite, mi bismo vam rekli da je to zapravo samo dokaz da ste prirodno pametni, dovoljno vredni i istrajni da završite nešto što ste počeli. Ali mi znanja ne očekujemo od onih koji dolaze ovde direktno s fakulteta. Očekujemo njihovu ambiciju i njihovu želju da uče i da se usavršavaju. I imala sam priliku da idem na
te poslovne edukacije i na Harvardu, i na Oxfordu, i na Whartonu, i na Kolumbiji. I ove godine ponovo idem na Kolumbiju. Zato što jednostavno svaki put naučite nešto novo i onda to primenite u onome što radite i rezultati onome što radite budu bolji. Vi ste svo svoje znanje implementirali u program Mladi lideri, gde ste omogućili svim mladim ljudima koji žele da se pozicioniraju u poslovnom svetu i uopšte da rade na svojoj edukaciji i znanju, dobiju zaista prave smernice za uspeh. Prvo, program Mladi lideri je osmišljen tako da mladi ljudi koji su zaista najbolji od najboljih, jer nama se na taj konkurs prijavi nekoliko hiljada ljudi, a mi izaberemo 20, 30 ili 40 najboljih, omogućava im se da probaju prvo da pronađu sebe. Dakle, rade prva 4 meseca recimo u Delta Auto, druga 4 meseca u Delta Agraru, treća 4 u distribuciji itd. Dakle, pokušavaju i oni da pronađu šta je ono što im najviše odgovara, a takođe i kolege iz biznisa koji su njihovi mentori, pokušavaju da procene u čemu bi oni zapravo bili najbolji. Marija, jednom prilikom ste istakli da ljudi koji ne prave greške i nemaju za sebe neuspeh ne mogu dugo da se zadrže u vašem timu. Iskustvo kaže da greške ne prave samo oni koji ne rade ništa. Dakle, samo ako sedite po strani i ništa ne radite, vodeći računa da ne napravite grešku, onda zaista ne napravite grešku. To je dobar pokazatelj da ta osoba ne pokušava, ne rizikuje, nije dovoljno hrabra i ne vidim da takve osobe mogu da budu nadprosečne, a mi u našoj kompaniji volimo da imamo u svemu isključivo nadprosečne ljude. Tako da, što više pokušavate, što ste više hrabri, što više imate ideje koje nekad drugima izgledaju i smešno, to ćete više grešiti, ali zato ćete 11. ili 21. ili 37. put ubosti nešto što će zapravo biti ogroman uspeh i doneti veliku korist i kompaniji i vama koji u njoj radite. Da li postoji neka greška koja je bila prekretnica u vašoj karijeri iz koje ste mnogo naučili i koja jeste plodonosna bila za vaše poslovanje? Pa ja mislim da ja mnogo grešim svakog dana i da sam puno puta napravila greške i da je to sasvim u redu. I ono što je najgore u biznisu jeste da kad napravite grešku krenete da se vadite. To je jako loše. Zapravo čovjek treba da prizna da je nešto pogrešio i da pokuša da to ispravi. Na koje načine pravite selekciju ljudi koji će raditi u vašem timu? Ja sam toliko često to puta rekla da sad se bojim da će kandidati koji dolaze uzeti neki trik, stavljati kapi u oči ili tako nešto, pošto ja uvek kažem da ih biram samo po sjaju u očima. I onda kad mladi lideri dolaze na intervjue, poslednji krug intervjua vodim ja i od njih 100 treba da odaberemo one koje ćemo primiti. I onda oni uvijek imaju pitanje, jel vi gledate koliko smo dugo studirali, koliki smo imali prosek i tako. I meni onda je glupo da im kažem da ja ne znam ni šta su oni studirali i da me to uopšte ne interesuje, da me samo interesuje da li im sijaju oči. I to, kad imate dovoljno iskustva, to se vidi iz prve i kad njih 10 sedne ispred mene, ja odmah znam tog jednog ili dvoje koji zapravo imaju u sebi i u svom stomaku to nešto što ih tera da uspeju, da probaju više od drugih, da žele više od drugih, da sanjaju malo luđe od drugih i za njih je uspeh zagarantovan. Koju vašu osobinu biste izdvojili kao ključnu za uspeh i za sve ove rezultate koje imate iza sebe? Samo jednu, a to je neverovatna samodisciplina. Da neke sitne i trenutne stvari na neki način žrtvujete zbog nekog velikog uspeha koji dolazi kasnije. Marija, vi ste viši potpredsjednik za strategiju i razvoj Delta Holdinga. Koje su vaše funkcije? Pa kako ime te funkcije kaže, pre svega strategije i razvoj, što znači da moj tim i ja smo odgovorni za to gde će ova kompanija biti jednog dana, da odredimo koje je to mesto na koje mi želimo da budemo, čime želimo da se bavimo i što je još važnije, čime ne želimo da se bavimo. I onda kad to odredimo, da kroz našu strategiju razvoja odredimo kako ćemo dotle da stignemo. Koliko su promene danas važne? Pa ne znam koliko su važne, ali one su neizbežne.
promjene se dešavaju svaki dan i toliko su brze da mi zapravo ne možemo da ih ispratimo. Problem sa promjenama je što je njihova priroda sada, uz vreme digitalne revolucije, eksponencijalna. Problem koji mi imamo sa tim je što naš mozak ne može po prirodi da prihvati koncept eksponencijalne promjene i što naš mozak zapravo može da prati samo linearnu promjenu. I to je najveći izazov za liderstvo danas. Marija, koju literaturu volite da čitate? Kindle. Naravno, počela sam da čitam knjige koje su vezane za posao, za leadership, pre svega me to najviše interesuje, kao što, na primjer, Marcus Buckingham, ili Jim Collins. Volim da čitam ljude koji su zapravo mnogo radili sa najvećim biznis liderima sveta i od kojih možemo da pročitamo šta je to što je u praksama najboljih i najvećih dobro, šta je to što je loše i volim da učim iz tih primjera. Da li se dešavalo da su u nekim slučajevima veće promjene donosili upravo iz dobrog slušanja nego iz dobre komunikacije? Slušanje je posebna tema za koju uvek pričamo kako mi kad se rodimo naučimo da hodamo, pa onda naučimo da govorimo, onda učimo da čitamo, pišemo i nikad niko u svojoj školi nije učio kako da sluša. I to je veliki problem ljudi današnjice, što zapravo bez ikakve pripreme na to da treba da naučimo, da slušamo druge ljude, mi ulazimo u ozbiljne role u biznisu koje zapravo podrazumevaju da umemo jako, jako dobro da slušamo. Najbolji primjer je za to kad se upoznajete sa nekim novim, pružite ruku, uvijek čujete svoje ime, a zapravo ne čujete ime osobe s kojim ste se upoznali. E, to je ono što treba da se vežba. Dobrim slušanjem i ne samo da čujete, nego da zapravo razumete i slušate ono što sagovornik ima da vam kaže i pratite njegove pokrete tela i emocionalne reakcije i tako dalje, naučit ćete daleko, daleko više nego kad sa sobom pričate. Kako stičete to poverenje i poštovanje i obratno? Postoji samo jedan način da steknete poverenje, to je da ga date. I ne postoji nijedan drugi. Ali početi da radite sa nekim tako što sumnjate i što nekog morate da proveravate i da zapravo radite njegov posao, to je jako pogrešno i nikad niko nije uspeo u biznisu sa tim pristupom. Marija, koji su vaši snovi bili u detinjstvu? Ja moram da budem skroz iskrena i da kažem da se ja toga ne sećam. Ja se samo sećam detinjstva kao jednog divnog perioda koji sam provela sa svojom porodicom, u kome mi je, koliko je to bilo moguće u to vreme, bilo omogućeno da rastem normalno, da učim ono što volim, da istražujem ono što me interesuje. I sećam se te ogromne podrške koje iz te porodice dolazila i koja je govorila da je sve što ja izaberem da radim u redu, uz mala usmeravanja, naravno, koju, ono što Englezi zovu nudge, koju sva deca treba da dobiju od svojih roditelja. I to je to. Ne sjećam se nekih velikih snova da sam želala da budem filmska diva ili balerina, jer sam se od uvek bavila matematikom i to sam volila, to nekako ne ide zajedno. Ali ono čega se sjećam je ta ljubav i toplina i to uverenje da će u životu biti sve okej. Okay. A mislim da je to najvažnije što svako dete treba da dobije. A da li postoji neka anegdota koju dalje i dan danas prepričavate kada se okupite sa najbližim ili sa prijateljima iz detinjstva? Pa ne baš iz detinjstva, ima puno anegdota iz srednje škole. Imala sam sjajno društvo i sjajni razred u matematičkom smeru i bili smo, kažu, najnestašnija generacija ikada u Aranđelovačkoj gimnaziji. Ja sam u Aranđelovcu išla u gimnaziju i pritom najbolja po uspehu koja je ikad išla u tu gimnaziju. Pa sam tad shvatila da u stvari te dve stvari mogu da idu zajedno. Da deca budu nestašna i buntovna, a da u isto vrijeme budu posle toga valjani ljudi. Ono čega se ja sećam kao najzanimljivije stvari jeste da kad sam išla u gimnaziju početkom 90-ih, nismo samo mi mladi imali bunt u sebi, nego je tada i u društvu bilo previranje i bunt i neko rastajanje sa nekim starim stvarima. I onda je naša razredna, jedna predivna žena koja nam je predavala književnost u trećem razredu otkrila da mi u stvari uopšte ne čitamo lektiru koja je imala veze sa komunističkim nasljeđem. Uhvatila nas je da smo umjesto Tihog Dona zapravo gledali film na nekim kasetama, umjesto da čitamo. I onda je rekla, ok, ako nećete da čitate sve ove knjige koje imaju veze s komunizmom, morate da čitate, napravite spisak svoje lektire i to će biti vaša lektira. I verujem da je uradila nešto što je bilo protivno pravilima službe u to vrijeme, ali je zapravo nama kao mladim ljudima dala veliki vetar u jedra i sjećam se naš spisak te nove lektire koje smo u našem razredu izmislili sadržao i Markesa, 100 godina samoće
i Prevera i tada modernog Pavića i njegov Hazarski rečnik i mnoge druge pisce koji su zapravo bili veoma daleko od lektire u to vreme, a bliski nama. Eto, toga se sećam kao fenomenalne stvari koje mislim da i danas treba da primenjujemo na svojoj deci, da ih nekad pustimo da sami izaberu put. Marija, vi ste majka dva dečaka, Filipa i Stevana. Kakvim ih vrlinama i vrednostima učite? Pa ja se nadam da ih učim univerzalnim ljudskim vrednostima. Učim ih da je u životu najvažnije pre svega biti dobar čovek i sve ono što izabereš da radiš, raditi najbolje što možeš. Lepo kažu, deca ne slušaju nego gledaju, tako da u kući u kojoj se svi bave sportom nije moguće da se oni ne bave sportom. Tako da oni treniraju razne sportove i Stevan je prošle godine sa 13 godina istrčao svoj prvi polumaraton, i to ispod 2 sata. Filip se takmiči u skijanju, trenira plivanje, tenis. Tako da smo aktivni i mislimo da je sport sjajan, posebno ako ga svi zajedno upražnjavamo. Kakvi ste vi bili u detinjstvu? Pa, verovatno verzija onoga što se ja sećam ne odgovara istini, ali moj tata i dan danas kaže da moja uvek mora da bude zadnja i da sam bila strašno tvrdoglavo i svojeglavo dete. Vi ste napravili velike projekte iza sebe i jako ste se uspešno pozicionirali u svom poslu. Koliko je požrtvovanja i odricanja prethodilo svim tim rezultatima? Ako smatramo da je požrtvovanje to što neko studira i sedi i uči 7-8 sati dnevno, a ne sedi u kafiću za to vreme, onda okej, da. Moralo je da se uči, fakultet koji sam ja odabrala je bio težak, moralo je jako mnogo da se radi. Jako volim da putujem i volim avanturistička putovanja, tako da su me do sada deca pustila da odem, da se penjem na Himalaje. Prošle godine sam bila u Peru i u Boliviji i popela sam se u Boliviji na jedan vrh od 6100 metara. Porodica moja me podržava u tome i onda me moje deca puste da tako nekad otputujem i da isprobam nešto što nisam pre. Ove godine mi je Filip pravio društvo kad smo išli u Patagoniju. Tako da ja mislim da čovjek mora uvek da nađe vreme za sebe, da je to užasno važno. Da je važno da imate vreme za sebe, da je važno da vodite račun o sebi, da gradite sebe, da uživate u onome što ste, jer ako vi sebe ne volite i niste zadovoljni, teško da će drugi ljudi oko vas da budu zadovoljni i da ćete moći drugima da pružite ljubav. Marija, šta je za vas sreća i koje vas stvari čine srećno? Pa pre svega sreća nije nešto što je trenutno i sreća nije neki trenutni događaj koji može da potpada pod zabavu ili nešto što je trenutno stanje koje vas čini zadovoljnim i srećnim. Mislim da je sreća jedno trajno osjećanje i nešto što čovek osjeća sam sa sobom. Pa svaki čovek za sebe i definiše šta je sreća i onda u skladu s tim određuje da li su ti uslovi ispunjeni, da li je on srećan. Za mene je sreća kad dođem kući i budem tu sa svojim dečacima, kad se igramo, gledamo filmove, kad putujemo. Za mene je sreća kad ovde dođu moje najbolje drugarice i kad otvorimo flašu vina i sedimo ovde baš na ovom mestu, uvek svaka na svom mestu i jednom nedeljno sedimo ovde i uz vino se smejemo i pričamo. Za mene je sreća to što uveče kad se legnem odmah zaspim, što znači da nemam velike probleme sa sobom. Mislim da je sreća to kad čovjek živi u miru sam sa sobom i zna da je u svemu što radi dao najviše što može, a da ništa nije morao da žrtvuje. Sa kojom junakinjom iz filma biste mogli da se identifikujete? To je Million Dollar Baby, to je jedan fenomenalan film. I neko vreme sam trenirala boks, tako da sam baš volila da gledam taj film i da razmišljam o tome šta ta žena u tom filmu ima u sebi i šta iz sebe izlači i kakva je to borba koju ona vodi. Ali ne znam da li bih mogla da se identifikujem po onome što radim i kako živim sa nekom junakinjom iz filma. Mislim, takav film još nisu snimili. To će tek u perspektivi da se snimi. Mislim da je mnogo važno detinjstvo, rano detinjstvo. Ja sam odrasla u kući koja je ispunjena slikama od poda do plafona. Odrasla sam u gradu koji je imao jednu divnu smotru mermer iz Vucije koji je poznat po svojim skulpturama. I jednostavno, kad odrastete u takvom okruženju, onda nekako to postoji u vama. Naravno, tek kad sam počela da radim, sam mogla sebi da omogućim da
počnem tu i tamo da kupim nešto što mi se dopada. I tako je nastalo sad sve ovo što ne može baš ni da se nazove kolekcijom. Imam puno prijatelja koji se bave ozbiljno umetnošću i razumeju se to. Onda kad dođu kod mene, hvate se za glavu i kažu, ali ovde ne postoji ništa zajedničko. Onda ja kažem da je jedino zajedničko to što se ovo sve meni sviđa. Najviše volim da pratim šta se to novo dešava sa mladim umetnicima i srećom. U Beogradu se ta umetnička scena mnogo promenila u poslednjih nekoliko godina. Nismo imali ni muzeje, ni galerije, ni one koji skupljaju umetnost, a sada se to drastično promenilo. I onda ja volim tu i tamo da nekog mladog umetnika koji još nije zapravo ni počeo svoju karijeru, uzmem jedan rad i da onda to imam i da pratim kako ta karijera napreduje. To autorka se zove Selma Selman, ona je Romkinja iz Bosne koja je živela u romskom naselju sa porodicom u kojoj je ona bila prva ikada koja je znala, naučila da čita i piše. I koja, ta njena porodica se bavila skupljanjem sekundarnih sirovina, dakle metala. I onda je Selma počela da slika po tome i danas, iako je jako mladima, manje od 30 godina, ona zapravo predaje u Njujorku i poznati je slikar i umetnik i meni su te njene slike potpuno neverovatne jer svaka ima svoju priču, svaka nosi njenu životnu priču, a onda svaka nosi svoju priču. A ova se zove Odmorit ću se kad umrem, tako da volim da razmišljam o toj kao o slici koja korespondira sa onim što ja radim. Trenutno jedna od mojih najomiljenijih umetnika u Srbiji jeste Maja Đorđević i ja u stvari najviše volim njenu sliku koju ona kaže da je, na kojoj je slikala mene. Slika predstavlja ženu rasprčanu na sve strane i preko nje piše Đeću. Pratim šta radi Jelena Bulajić, koja je sigurno daleko stigla sa svim što radi već u svetu. Sviđa mi se šta radi Tadija Janičić i imam nekoliko njegovih radova. Tako. Marija, hvala vam mnogo na razgovoru. Uživali smo u vašem domu i u svim prelepim ovim fotografijama, odnosno slikama koje su nam utoplile ovu atmosferu. A mi se onda vidimo sutra ujutru na stazi. Hvala mnogo, Maša, i meni je bilo divno. Vidimo se sutra. Hvala. Od jutros koliko kilometara za koliko vremena? Jutros je bilo 11,6 kilometara za 1 sat. I kako se osjećate nakon? Odlično, ovo je bio osrednji, lak trening, nije bilo teško. Zbog čega ste se opredelili baš za triatlon? Prvo sam trčala i to je sport koji ja najviše volim, to je moja najveća ljubav. Kad čovjek samo trči, naročito u ovim godinama i naročito ako se nikad ranije nije bavio sportom, onda telo pati. I česte su povrede i onda su mi drugari s kojima trčim preporučili da počnem da vozim bicikl zato što bicikl je sjajan za oporavak mišića. I onda kad sam već počela vozim bicikl, falilo još samo plivanje. Oni su svi krenuli u triatlon, onda sam ja odlučila da naučim da plivam. I naučila sam da plivam i sad se bavim triatlonom. Bili ste na brojnim trkama. U Beču, ta titula je usledila u Kopenhagenu. Koju trku pamtite? Gde vam je bilo? Pa Kopenhagen, naravno. To je jedan od najlepših trenutaka u mom životu. Taj prolazak kroz cilj je bio verovatno nešto najbliže tome kako zamišljam da se osjećaju sportisti kad, ne znam, na olimpijskim igrama osvoje medalju ili tako nešto. Taj osjećaj koji vas preplavi da ne znate da li da plačete ili da se smejete, to je nešto neverovatno. Tako da, to je bio trenutak u kome sam ja dokazala sebi da je sve na ovom svetu moguće samo ako to želite i ako ste spremni da nešto uložite da biste to dobili. Tako da, kad sam ja to mogla da uradim, verujem da to može da uradi bilo ko na ovom svetu. Mislim da nešto što može dosta značiti svim mladim ljudima i profesionalnim sportistima jeste i vaš metod, način na koji vi raspodelite vašu trkačku stazu, odnosno vremenski trku. Pa ko ćete to da objasnite? Pa uglavnom, što se tiče brzine i snage, to za mene raspoređuje moj trener, jer on bolje od mene zna šta ja mogu i nekako uvek je u pravu i ispostavi se da mogu mnogo više od onoga nego što sam ja mislila. A što se tiče mentalne raspodele, to je savjet koji sam dobila od jednog hrvatskog triatlonca koji je sjajan u tom maratonu koji traje beskonačno dugo. Mi je rekao da stazu podelim na segmente po 5 km i da svakih 5 km trčim za nekog ko mi je važan. Tako da sam ja imala taj spisak od 8 važnih osoba i svaka od njih je dobila svojih 5 km, a onih poslednjih 2,2 je bilo za mene. Marija, želimo vam mnogo sreće. Bilo nam je čast što smo imali razgovor sa Ironmanom. Hvala mnogo. Hvala.